Uskršnja radost u Plišanogradu. Osvanuo je još jedan miran dan u Plišanogradu. U šarenoj zgradi bilo je tiho. Jutarnji zraci sunca su se lagano probijali kroz hodnik zgrade. Maca papučarica se prva probudila i protekla kako samo to mačke znaju. O, kako je lep dan! Pogledala je oko sebe. A na sred sobe ležalo je jedno malo šareno jaje. Oh, uzviknula je Maca. Šta je ovo? Brzo je obula papuče i izašla u hodnik. I tamo je bilo iznenađenje. Ispred svakih vrata nalazilo se po jedno jaje. Crveno, plavo, žuto sa tufnama, prugama i zvezdicama. Stanari su polako izlazili iz svojih stanova. Žirafa je brižljivo češljala svoj vrat. Nije se baš nešto ni primjećivalo, ali nije volela umršene dlake. Bila je uredna i za svoju visinu prilično spretna. Sagnula se da pogleda svoje jaje. Orka ga je nežno dotakla perajem, a sovica je znatiželjno nagnula glavicu. Ovo je prava misterija, rekla je. Šilja je podigao uši. Izgleda da imamo posebnog gosta. A mali Ježurko je tiho šapnuo. Ovo je uskršnje iznenađenje. Ali ko ga je ostavio? Pitala se Maca. Možda bi trebalo da pratimo tragove, rekla je mudro sovica. I svi su gledali oko sebe i tražili još neki trag. Male šarene tačkice vodile su niz hodnik, pa niz stepenice, sve to dvorište iza zgrade. Idemo zajedno, rekao je Šilja. Polako, korak po korak, krenuli su za tragovima. U dvorištu je sunce sijalo i bio je divan dan. I onda primetiše žbun koji se mrda. Maca je malo zastala. Ježurko se približio još više. Žirafa je zavirila odozgo i tada su ugledali malog mekanog zeku sa korpicom punom jaja. Uskršnji zeka! Zeka ih je pogledao i nasmešio se. Zdravo, rekao je veselo. Izgleda da ste pronašli moja jaja. Ti si ih ostavio? Pitala je Maca. Jesam, klimnuo je zeka. Hteo sam da vam donesem malo radosti. Orka je nežno rekla, i uspelo ti je. A sovica je dodala, ali čini mi se da ti je ostalo još jaja. Zeka je pogledao u svoju korpicu, još ih ima, a nisam stigao svuda. Šilja je bez oklevanja rekao, onda ćemo ti pomoći. Stanari su se razveselili. Podelili su jaja i krenuli kroz dvorište. Maca je pažljivo ostavljala jaja na klupama. Žirafa ih je stavljala visoko na grane. Orka je nosila više njih odjednom. Sovica je pazila da svako mesto bude posebno. A Ježurko, on ih je ostavljao u poštansko sanduče. Zeka ih je posmatrao i smešio se. Najlepše je kada se radost deli. Kada su završili, sjeli su zajedno u travu. Sunce je bilo toplo, a dvorište puno boja. Ovo je bio lep dan, rekla je Maca. I malo čaroban, dodala je Žirafa. A Ježurko je tiho rekao, najlepše je bilo što smo svi bili zajedno. Zeka je klimnuo, u tome i čarolija. Polako je uzeo svoju korpicu. Moram dalje, još mnogo mesta čeka. Stanari Plišanograda su mu mahnuli, poručili da dođe opet. Hoću, rekao je Zeka i nestao iza žbuna. Te večeri, dok je mesec sijao iznad Plišanograda,
Plišane igračke su zaspale mirno i srećno, a negde daleko mali Zeka i dalje delio radost. Sada je vreme da i ti mirno spavaš, lako